ja nisam ni čula zvono tog tvog tableta. Ajde. Ajde. Stigla Nađa, jao, koja radost. Ćao. Ćao. Si stigla? Kada si? Sada si stigla? Otvori lepo samo vrata, zaključaj. Ajmo, idemo. Ajde. Kada si ti? Sam. Nađa, pa šta radiš, ko te dovezo? Ej, pa dovezo me mama. Što nije ona svratila na kafu? Pa nije mogla, morala je brzo da se vrati s pogine. Joj, uvijek neka žurba, tata pretpostavljam da radi. Da, da, on je na poslu. A šta bismo drugo? Ej, moram da ti kažem, rođendan mi počinje u pet i moram što pre... A to ja da idem na rođendan. Akice, ali to je rođendan za velike devojčice. Ne... Ali ne može Nađa ovaj put da te povede, baš mi je žao. Ništa, ja ću sad nešto malo da zavaram, a ti kreni da se spremiš, važi? Važi. Dođi, Akice, da ti mama nešto da da se igraš, dođi. Akice, molim te, budi dobra i nemoj da smetaš Nađi. Hoću, hoću da idem na rođendan. Ma smiri se i nemoj da se dereš, pusti je, molim te, nemoj sad da mi praviš... Hoću da idem na rođendan, pusti me. Ma... Bože, šta ću ja da radim sa tobom? Pusti me! Tetka, izgleda da će biti problema. Ma ništa se ti ne brini, samo se ti spremi, sad ću ja to da rešim sa Arijom. Ma da, da, evo spremam se, da, da, ma bit ću spremna, bit ću biti spremna. Gde si ti, mala? Slušaj me, idi uzmi Nađinu šminku i unisi je, a ti jasno. Jak je moje malo? Arija, to nije nikako lepo. Molim te, nemoj to da radiš. Djavo je zao. To nisi, molim te, nemoj to da radiš. Molim, unisi se. Poslušaj. Unisi se. Odmah da si ustala, da si otišla tamo u čašak i da nisi mrdnula, jel ti jasno? Nađa, molim te, nemoj da se nerviraš, kupit ću ti isto ovakvu šminku. Sad ću ti dati neku svoju da se središ. A, reci mi, je li ovo poklon koji si kupila za drugaricu? Da, evo vidi, kupila sam jednu bisernu ogrlicu, znam da ona to voli. Jao, baš je lepa, baš je lepa, nema šta, ništa. Ajde da idemo sada do kupatila, tamo ima puno šminke, pa ću ti dati. Ajde. Ha ha ha.
ogrli su i pokide je. Nemoj to da radiš, ne slušaj ga. Mađa, nešto se čulo. Tetka, kao da su biseri pali na pod. Gloria! Pa šta si to uradila, čoveče? Gloria, pa to je bio poklon za moju drugaricu, što si ga uništila? Neće da me vodiš na rođendan. Pa dete, šta ti je više, šta te je spopalo? Pa đavo me spopalo. I ju, šta ti pričaš, daću ja tebi đavola, zapamtit ćeš me sad. Nećeš više otići ni na jedan rođendan. Nema igračaka, nema slatkiša. Odmah da si otišao u moju sobu, neću da te vidim neko vrijeme, jel ti jasno? Brzo da si otišao tamo, brzo, brzo. Nađa, molim te, nemoj da plačeš, molim te, smislit ćemo nešto, ajde do kupatila prvo da se umiješ. Ali, tetka, ja sam baš bisere želela da je poklonim. Ajde, ima još malo vremena, ajde, možda ćemo smisliti nešto, ajde prvo da se središ, molim te, nemoj da plačeš, ajde. Nisam bila dobra. Ti si me sve nagovorio, sram te bilo. Arija, nemoj da plaseš, pomoći ću ti. Kako? A imaš pare? Mislim da imam. Evo ti telefon. Pozovi taksi i idi nađi kupi ogrlicu. Kokineza. Hvala ti puno! Kao taksi, dođite ispred moje zgrade. Vadi, vadi. Ćao. To! Dobar dan, dokle da vozi? Do Kineza. Koliko treba da plati? 110 dinara. Gospodice. Izvolite. Kusure, hvala. Hvala, doviđenje. Zeljeno. Nemam ni tu.
sustavno. Evo stinu. Hoće neko da mi stine? Ovo želite? Da. Da. Evo, izvoli. Molim. Super, našla sam. Dobro je, Nađa, jel ti bolje? Jeste. Nešto se čulo kao da je neko ušao u stan, ajde da proverim. Ajde. Bože, kao da sam čula da je nešto lupilo. Arija, šta tu radiš? Što nisi u sobi? Šta ti je to? Mama, kupila sam Nađi novu ogrlicu. Šta to pričaš? Šta je sa tobom? Šta si ti kupila? Sad još i lažeš. Mama, ne lažem, nisam bila dobra, pa sam sad opet dobra. Kupila sam Nađi ogrlicu. Tetka, vidi, stvarno nova ogrlica, a još i lepša od one. Pa ja vam kažem da sam kupila. Ali kako, kad si to uradila, pobogu? Sve ću da vam ispričam. Ha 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 ha!